Ivan Simić iz Valjeva, 23 godine. U timu je kod Milija, moja malena, Saša Kovačić, prva pesma koja nam donosi ovaj dečak iz Valjeva. Ti si mu drugar, zaštićen si, to je dobro, ti si drugarici, ti si zaštićena. E, nije drugarica, koleginica sa TikToka. Dobro, koleginica sa TikToka. TikTok, TikTok, baš je otišao viral posle prve emisije, sad ćemo da čujemo kakav je. Si lepša svakog novog dana, a juče si lutko bila lepša od svih. U meni budi se lik iz starih ruskih romana, što lud je za tobom, a luđi od svih. Sve je nevažno bilo, pre tebe sad znam, ljubilo se i pilo, ali bio sam sam. Život nije bio bol, znaš šta, moja malena. Ako kažem da volim te odavde do neba, zažmuri i daj mi te usne od meda. Na sve što poželiš noćas pristajem ja, samo reci mi da. Samo modigaj ovaj ples dok mesec nosija, uz laganu pesmu koja tako nam prija. I uvek uz tebe znaj bit ću ja, moja malena. Odličan! Mili je oduševljen, Ana za sada daje podršku kao i Đorđe David dva glasa. To su kolateralni glasovi koji mogu da budu kao lateralni glasovi. Mogu da se pojave, mogu da nestanu. Kao longitudinalni talas. Oni prelaze iz krive u ravno pa opet na gore. Ako kažem da volim te odavde do neba, zažmuri i daj mi te usne od mera. Na sve što poželiš noćas pristajem ja, samo reci mi da. Odigraj ovaj ples dok mesec nam sija, uz laganu pesmu koja tako nam prija. I uvek uz tebe znaj bit ću ja, moja malena. Moja malena. I to dakle lagani šlik se dobija ovde sa ružom, znači niti korupcija preko cveća. Onu moju, pa ne, Tropico da Band. Znači, vidjet ćemo. Tropico Band. Onu moju. Samo je finija, verujem, onu on moju. Je dobar dečko. Što može prijatelj te pokrenu da zađuskaš malo? I juče i danas sve žene oko mene nosi me ko talas poludilo. Pa ipak na svakoj ja tražim oči njene i pucam ko staklo sam sa sobom. Progoni me kao sena, čak i onda kad je nema. Ostala mi je u krvi, ko pijanstvo jutarnje. Prijateljima se hvalim, kako njene slike palim. Cigani me kući prate, ma samo svirajte onu moju. Noćas mi nisu sve na broju, ja samo tražim propast svoju. Pijem da ne mislim na nju. Pi, pi, kva, kva. Bolje i pijan nego lud. Tri glasa, za sada na granici prolaska. Ako ostane na tri glasa, Saša odlučuje da li ide dalje, ako ne. Ako dobiješ koji glas, vidimo. Razbijaše sve na glavi, dobro je. Evo ga šestica, evo ga, pivnasto merilo. Bravo! Jesi li dobro? Odlično. Ja sam se razbio, ja malo sam udaren sada. Zato znam, zato ti pišno. E, daj mi šnikerku sa metlom nekom. Zato ti pišno. Puno mi glavo. Ali vredilo je zbog ovog ovde. Hvala vam najveće. Pa nema šta. Dakle, ideš direktno u naredno.
zadnji krug takmičenja i to sa ovih maksimalnih šest. Da, mi ti čestitamo i hvala što si bio prvi i što si ovakav šou odmah na početku svima nama priredio. Hvala vama, nije bilo lako. Dobro, ajde malo da čujemo, recimo, šta kaže Mara? Ja kažem da je ovaj kandidat odličan. Zabavan. I ono što je najvažnije od svega, uopšte neću pričam o pevanju, ovaj program si otpevao kako treba, imaš mozak i koristiš ga, to je fantastično, veruj mi, jer ima oni koji... Sad sam se udario pa mi malo... Dobre, ne veze, ali vidi se da imaš mozak i da ga koristiš, bravo, čestitam. Tako je. Dobro, Ivan Simić, samo eto da upamtimo, Ivan Simić, Valjevo, eto da i gledaoci znaju za koga će možda glasati jednog dana, nikad se ne zna, da, da. Ivane, što si ružao odno kod Bosanca? Pa da bi ja ružao i Mariji, ali se plaši. Da mi nešto Mara. Sa isto. Šalim se, mislim, nema potrebe uopšte da objašnjam ovakvom čoveku. Zaslužuje 101 ružnu i jednu. A i harmonikica je bila posta. O, lepo. Šte bi, čeka Bosanac, nešto objasniti. Ja, meni. 101 ružu. Vidi. Lijepo je tvoja pažnja. Ja sam je shvatio kao nešto što bi trebalo, ali moraš biti... ali su fotokopirane, lijepe su. Vidiš kako se to radi, dušo moja. Dozvoli mi. Poklonili ste mi vaš poklon. Poklonio sam od srca. Kako ja sam na to da gledam? Razumiješ? Gentlemen. Ja bi to isto radio. Pazi, ja znam da sam poželjan muškarac, ali tvoj mentor je izgleda pobudalio načisto pa je povrko polove. Pa isto nam je dijagnoza. Bravo. To je sam pravo. Ovo što je... Da, dobro, mi smo Ivana pitali, znali smo da će da ružu donese tebi. Kad smo ga pitali zašto, on je rekao da si najženstveniji u žiriju, pa zbog toga. Popoviću, ja znam da za dobrog ljubavnika pol nije problem. Tako je. Ja znam da sam brđanin i ne pripadam toj Evropi kojoj ti stremiš i ostani tamo. A kako onda znaš? Vidi, Ivane, šta ti kažem, svaka čast, mislim ovo kako te Mili lepo spremio. Bravo. Bravo, ideš direktno u treći krug. Bravo, Ivane. Pozdrav sve. Tako je, verovatno je podrška tamo kod dvoje u backstage, evo imaš razloga da nastaviš, da slaviš. A vidjet ćemo gde će ova ruža završiti, možda je ja nekom predam do kraja emisije.